Zdravo, ja sam Milan Petrović, trenutno radim kao nezavisni ekspert za inovativno obrazovanje, a inače sam po obrazovanju nastavnik srpskog jezika, književnosti i opšte lingvistike. Imao sam tu sreću da čini mi se par godina, posetim Sjedinjene Američke Države kao na poziv Fulbright programa za razmenu inovativnih nastavnika i tamo sam proveo oko mesec dana pokušavajući da naučim neke stvari u njihovom obrazovnom sistemu. Obilazio sam tom prilikom njihove osnovne i srednje škole, bio na Kent State univerzitetu u Ohaju i pokušavao zapravo, što je ideja celog tog programa, da naučim što više toga što bih na neki način posle mogao da prenesem i sopstvenoj zajednici. Umeđu vremenu, nažalost, prekinuo sam radni odnos u gimnaziji Svetozar Marković u kojoj sam do tada radio, ali to ni na koji način ne bi trebalo da, po mom mišljenju, spreči moje bavljenje obrazovanjem u Srbiji. Mislim da je obrazovanje jako važno i od tog trenutka nadalje nekako sam odlučio da kroz nevladinu organizaciju Nauči me budem, možda neka vrsta podrške svojim kolegama i koleginicama koje pokušavaju da unutar obrazovnog sistema u Srbiji daju bolje obrazovanje i vaspitanje našoj deci, našim učenicima, mladim ljudima u celoj Srbiji. Zašto je obrazovanje važno? Pa ja iskreno ne znam šta bi moglo da bude važnije. Dakle, sve ono što tokom dana koristimo, a zovemo ga društvo, sve društvene usluge, na neki način su produkt kvalitetnog obrazovanja. Bilo da smo ušli u pekaru i kupili hleb, bilo da smo otišli kod lekara i dobili lek, bilo da smo otišli kod advokata po pravni savet, sve te stvari zapravo posledica su, ja mislim, obrazovanja tih ljudi. Isto tako, ako nečim nismo zadovoljni, na primjer, ako nam se čini da nam je grad prljav, da ne vodimo dovoljno računa o socijalno ugroženim kategorijama, ako nismo zadovoljni nekim delom našeg društvenog sistema, onda svakako možemo razmišljati ne samo o tome kako smo te sisteme uredili, već i o tome ko ih vodi i da li za tako nešto postoji adekvatno obrazovanje, adekvatno razumevanje tog aspekta društvenog života. Zbog toga ja smatram da je najveći cilj svih nas, ili bi bar to trebalo da bude, kvalitetno obrazovanje. Jako sam ponosan što u Srbiji i osnovno i srednjoškolsko, ali i univerzitetsko obrazovanje u velikoj meri besplatno. S tim što tu sad treba staviti jednu malu zvezdicu, ono nije besplatno, već je plaćeno iz budžeta, koji se puni novcem svih nas, koji smo platili porez. Ali da, to je nešto što još uvek jeste jedna vrednost koja u svetu nije svuda takva. Ono čime se ja trenutno najviše bavim jeste na koji način moderna tehnologija, internet, ali i najbolje obrazovne prakse na svetu mogu da se na neki način spoje i učine proces obrazovanja ne samo efikasnijim i uz bolje rezultate efektnijim, nego na neki način i zanimljivim i prilagođenijim 21. veku, koji je zaista vek modernih digitalnih tehnologija. Moram na kraju svega ovoga da kažem da još uvek nisam sasvim siguran zbog čega sam ja tu neki heroj i zašto si mene izabrala za ovaj intervju, ali eto, nadam se da sam kroz ovo kratko što sam imao da kažem, možda na neki način podstakao ljude koji prate tvoj vlog, da i sami razmišljaju da li postoji nešto što možemo da uradimo kako bismo svi imali kvalitetnije obrazovanje. Da li možda možete da se uključite u život škole u koju ide ili je išlo vaše dete. Da li možda možete da kao mala kompanija pomognete neku školu u svojoj lokalnoj zajednici. Da li možete da nekim učenicima koji su zainteresovani otvorite vrata i date neku praksu ili možda neke veštine koje možda u školi ne mogu da nauče. Mislim da smo prevazišli vreme kada možemo očekivati da sam sistem obrazovanja može da ponudi sve što je
mladoj osobi danas potrebno i da u tom smislu svi kao zajednica moramo da se organizujemo kako bismo buduće generacije osnažili, vaspitali i naučili i da se onda nadamo da će svet koji jeste njihova, to je svet budućnosti, biti bolje mesto za život svih nas.